kako sam nešto jedino prazna. Kao da nema više šta da kažem. Mislim, kao da više ništa nema smisla. Ne znam, ovo, šta vi mislite, jel mogli mi malo češće da se vidimo? Da malo pojačam, da. Ne znam, mislim, možda bi bilo kontraproduktivno, ovdje znam. Okej, hvala vam. Razmislite u sledećem puta. Hvala vam.